Pozdrav svima koji nas gledaju, dobrodošli u ovaj intervju. Kao današnjeg gosta imamo senior web developera sa preko 15 godina iskustva u freelancingu i razvoju web aplikacija i sajtova. Ime današnjeg gosta je Ivijan Stefan Stipić. Stefane, dobrodošao u ovaj intervju i reci nama kako si ti došao na ideju da se baviš web razvojem. Pa ta ideja mi je nekako došla spontano, znači ja sam još od osnovne škole bio zaluđen sa računarima i imao sam prilike čak i u 5. razredu da idem na kurs računara i jednostavno cijela ta ideja je došla onako spontano vremenom kako sam išao na svoje školovanje i kako sam imao više interesovanja za elektroniku, znači najviše me zanimalo kako računar funkcioniše i bukvalno sam počeo da čeprkam po sistemskim fajlovima i tako dalje, gde sam naletao i na HTML i CSS između ostalog pored svih inih fajlova i onaj moment kada sam prvi put kročio na dial-up, pošto sam ja dete dial-upa, još tada nije bio ni toliko ni popularan i malo ljudi uopšte i čulo za ADSL, posebno wireless i takve stvari. Ja sam bukvalno kad sam upoznao internet, kad sam video web prezentacije, te prve, ulazak na Google i tako dalje, to mi je bilo nešto wow. I onda na taj neki način sam se ja za to zainteresovao, počeo istraživati, čeprkati, gledati i onda vremenom sam počeo da učim i dalje da se razvijam u tom nekom smeru. Znači, to su neki početci bili, je li tako? Da, tako je. Što se tiče, recimo, tih tehnologija, kažeš da tu ima dosta toga. Šta čini jednog web developera? Koje su tehnologije neophodne da se poznaju? Pa, uglavnom, one osnovne tehnologije, to su HTML, CSS, JavaScript, koje se moraju znati, znači taj scripting, taj coding koji je vezan za to. Zatim, tu su već te server tehnologije, sad da li se tu koristi PHP, ASP, Python ili neka sasvim treća tehnologija koja je, tako reći, onaj dinamički deo web sajta, plus rad sa bazama podataka, da li će biti MySQL ili ti MySQL, kako ga zovu u inostranstvu, ili će biti neka druga vrsta baze podataka, ima ih različitih. Znači, to su te neke osnove koje su tu najpotrebnije i onda dalje se ti razvijaš kroz razne API sisteme i uopšteno, znači, razne frameworkove, CMS i tako dalje. Da objasnimo našim gledalcima, koliko su bili teški ti početci u suštini, koliko je teško zapravo nametnuti se, pogotovo u to vreme kada internet nije bio razvijen kao danas i to. Da li možeš nešto da vam kažeš o tome? Pa sam početak, meni je bio lično težak iz razloga što sam, počet ću prvo od učenja. Znači, taj početak učenja mi je bio težak iz razloga što nisam imao adekvatne forume, adekvatne dokumentacije kao danas što su dostupni, posebno na YouTube-u što se može naći gomila različitih tutoriala da se nešto napravi. Tad je postojao taj W3 Schools, tu i tamo još možda neki web sajt i to je to. I ti si se bukvalno morao snalaziti. Moj neki početak je najviše bio gledao sam druge web sajtove, skontao sam da mogu da ih downloadujem i onda sam gledao u source kodu i na taj način sam najviše i učio. Kasnije, već kada sam prešao, znači kad sam prošao te neke osnove HTML-a, CSS-a, prešao sam na JavaScript, samo što i njega još nisam tada još dobro razumeo, jer nisam imao tu programersku naviku, taj, kako da kažem, programerski mindset, odnosno postavku uma da ja mogu da shvatim logiku. Krao sam sa Dynamic Drive-a i sa nekih drugih sajtova, ja mislim JavaScript.com ili tako nešto je bio, krao sam neke određene skripte kad sam hteo neku animaciju i onda sam na taj način učio šta se dešava u pozadini. I onda mi je jedan prijatelj upoznao sa PHP-om i tu sam se oduševio i kada sam shvatio PHP, kada sam ušao u logiku i baze podataka i sva ta povezivanja, onda je već to mnogo lakše krenulo. Pa sam počeo da pravim neki svoj CMS sistem i tako dalje. I onda vremenom sam počeo da nudim nekim ljudima koje sam poznavao web sajtove, samo što nisu nalazili, kako da kažem, interesovanje ljudi za to i nisu znali šta će im tako nešto. I onda vremenom, kada sam završio tu već srednju školu,
počeo sam da radim u jednoj prodavnici elektronike, koja je bila onako specifična zato što je prodavala delove za RTV servis, popravku DVD-a i tako dalje, znači bukvalno je bila namenska prodavnica za servisere i prodavala je uglavnom delove u lokalu. Bilo je potrebno nešto da se desi. Ja ubedim svog gazdu tada da napravim neku web prezentaciju. On je rekao, ok, može. I mi smo napravili web prezentaciju, znači ja sam to napravio bukvalno neki statički web sajt, ukrao sam ne znam odakle neku formu sajta, downloadovao, izmenio kako treba, napravio neki, kako da kažem, postavio logo, napravio kao neki katalog delova koji je bio u Excelu, pa iz Excela prebačen u tabelu i postavljen na jednu stranicu, to je bilo očajno, ali je tad bilo funkcionalno. I nakon par meseci je bilo interesantno što je prodavnica iz lokalne prodaje prešla u online prodaju. I bukvalno su ljudi iz cele Srbije naručivali i mi smo slali preko ovih kurirskih službi robu koju smo držali, znači iz Subotice se slalo po cele Srbiji. I to je tako nekako krenulo. I onda vremenom su neki drugi primetili su taj website, pitali ko je napravio, došli do mene i tako sam nekako počeo tu celu priču. Pa sam onda radio prvi flash site za kako se zove, jedne knjigovođe. I to je prvi website koji sam ja zapravo naplatio, jer ovo što sam radio u prodavnici nisam naplatio, još tu nešto sam radio nekim prijateljima čisto onako da imaju. I taj neki moj prvi flash website me je nekako podigao na neki veći nivo i to mi je bila prva naplata, to je bilo kao 30.000 dinara za website i to je bila lepa prezentacija i tako dalje. I onda su drugi čuli za mene, treći, četvrti, tu sam ja počeo dalje da se razvijam. Znači, taj neki početak je bio onako, bukvalno rad, besplatan rad koji je stvorio neki portfolio koji je mene dalje progurao. Pitanje koje se javlja, u tvoje vreme, mislim kada si ti počinjao, to nije bilo tako, ali danas imamo te brze kurseve, 10 nedelja, 7 nedelja, pa ima neki čak i za 14-15 dana. Da li je to zapravo moguće ili je to sve jedna obmana koja se putem Instagrama i Facebooka? Pa to je sve marketing priča, znači to ti je zapravo odmah, ti ne možeš biti programer za nekoliko nedelja, znači to nema šanse, ti možeš naučiti neke osnove kodiranja, možeš naučiti neke osnove programiranja za nekoliko nedelja, ali dalje da bi ti postao programer mora proći meseci prakse. Znači ne školovanje, ne znam nija kakvog tupljenja u glavu, nego bukvalno prakse. Znači ti moraš prolaziti kroz neke realne stvari, realne probleme, tražiti realna rešenja da bih ti mogao da razvijaš svoj programerski, tako reći, intelekt, odnosno svoju programersku veštinu i da možeš, znači, da nastaviš dalje. To ti bukvalno kao kad učiš da voziš biciklu ili auto, znači, bukvalno ti moraš imati praksu. Mogu ja tebi pričati, ne znam nije kako auto funkcioniše, dok ti ne sedneš, ne osjetiš gas, kočnicu, kvačilo, volan, ti nećeš znati dalje. Tako isto i programiranju, znači tu moraš isključivo da vodiš računa o tome da uložiš svoje vreme u kvalitetno i bukvalno kroz realne radove. Kako bi ti savjetovao mladim ljudima kako da počnu da se bave programiranjem? Da li da krenu sami ili da kupe neku knjigu ili neki kurs? Šta misliš ti da iz tvojeg iskustva nekako najbolje? Jeste to individualno ili šta po tebi daje najbolji rezultat? Pa jeste individualno. Pa meni najbolje rezultate jeste da daje interesovanje. Znači ti već ako hoćeš da se baviš programiranjem, ti ćeš čupati, kopati, čeprkati po internetu, raznim programerskim socijalnim mrežama i tako dalje da bi ti shvatio kako to zapravo funkcioniše. Tražit ćeš znači svugde, bukvalno da pokušaš napraviti neki svoj program ili nešto. Stvar je prvenstveno u interesovanju, znači ti ako nemaš interesovanja, teško da će ti pomoći neki kurs i knjiga. Tako da prvenstveno moraš imati to interesovanje i onda ćeš vremenom tako već sa nekim preznanjem možda moći upisati neki kurs, ali ti kurs ne garantuje da ćeš ti steći još neko veće znanje. Znači, može se desiti kod nekih ljudi da bukvalno nauče programiranje sami, od kuće, dok drugi ljudi ne mogu drugačije da funkcionišu nego da sede u nekoj katedri za nekim stolom i da tako uče uz nekoga. Znači, to je stvari psihološkog razvoja čoveka od ranije i tako dalje, znači, malo je teško reći, ali ono prvo i osnovno, znači mora postojati
to neko interesovanje, jer ti čim imaš interesovanje, ti ćeš već steći neko predznanje ili već znanje da bi ti mogao dalje da se razvijaš u programiranju. Ja nisam išao na te kurseve programiranja, nisam imao prilike da pohađam ni jednu školu programiranja, nego bukvalno kroz svoje interesovanje, zalaganje i vreme koje sam uložio, nekada sam velike količine sati ulagao da bi savladao neku tehnologiju i to se kasnije isplatilo. Znači, to je neki bio moj put. Sad, svako ima svoj put, pa sad to može biti drugačije. Čitao sam ja neke knjige, recimo imam knjigu iz C Sharpa, ali ono što sam tamo čitao ne znači mi nešto mnogo. Više sam kroz neku praksu stekao te stvari onako kako treba, nego što sam čitajući kroz neke knjige. Nego čeprekujući po forumima, uzeo sam neki editor koda i tako sam krenuo. Kad smo već kod editora koda, šta je ono što treba od softvera za početnika, šta trebaju oni da imaju na svom računaru da bi krenuli da se bave programiranjem? Pa, generalno sa web programiranjem, tu treba da se koristi neki LAMP ili XAMPP server koji će se koristiti, koji će služiti, znači, za, kako da kažem, da bude virtualni server na kojem će se graditi neka aplikacija. Recimo, kad je u pitanju PHP, kad je u pitanju ASP.NET, onda su tu druge tehnologije u pitanju. Ja sam lično u PHP-u pa više pričam o tome. Znači, to je prva stvar, a druga stvar je neki kod editor. Znači, sad kod editor zavisi kome kako prija. U suštini za PHP najpopularniji je PHP Storm, tu su i NetBeans koji je recimo idealan za neke JavaScript projekte, ako pravite recimo ekstenzije za Chrome, Mozilla ili tako nešto. Ako radite frontend, znači NetBeans je za to dobar, tu je Visual Studio Code, Brackets, ima ih raznih, Ja lično koristim Adobe Dreamweaver iz jednog prostog razloga što sam na njega navikao. Ja njega koristim još od kada je bio Macromedia, dok ga nije kupio Adobe, ali generalno pored njega koristim Notepad++ i to je u suštini to. Neki editori mi sad više ne trebaju, ima da sam koristio tu i tamo neke razne, ali sve zavisi. Bilo je kad su mi klijenti zahtevali da koristim recimo NetBeans i ni u jednom drugom da ne kodiram, zato što ima određene ekstenzije, ima određene podešavanja koja se poklapaju sa njihovim developerima i onda, kako da kažem, kad radite u timu, onda se nekada morate i prilagoditi nečemu što ranije niste koristili ili možda niste ljubitelj. Ali uglavnom je to individualno. Znači, to su te neke dve osnovne stvari. Sad ostali programi koji dolaze, to je opet stvar čime ćete se baviti, prakse i tako dalje, znači tu to je sad malo teško reći. Znači, naravno Photoshop, ako se bavite frontendom i uopšteno ako se bavite web dizajnom, Photoshop će vam trebati, jer ako vam dizajner pošalje ili vaš klijent pošalje neki PSD, vi ćete morati PSD format, znači odnosno Photoshop format, Photoshop sliku, odnosno elemente pretvoriti u neku statičku ili dinamičku HTML stranicu i onda će to dalje, kako da kažem, kroz taj program da se procesuira, znači vi ćete morati izvući elemente preko njega. I tako dalje, znači sad malo je teško reći jer to je opet stvari individualne stvari. Recite nama, kada dođemo do klijenta, sad često se desi da klijent hoće sajt, ali ne zna da objasni šta mu treba i tako. A tu se javlja još jedan problem, recimo klijent je, ajde da bude iz mašinstva, nema veze, ti si iz IT-a, on je iz mašinstva, on ne zna o IT-u, ti možda nisi toliko upoznat sa mašinstvom i kako prevazići tu barijeru u razumevanju između klijenta i tebe kao programera? To je već stvar iskustva. Teško je ući u materiju u koju se ne razumeš. Ti kao programer, ako moraš da napraviš recimo web prezentaciju za neki... Ajde, ja ću to uzeti ovako. Ako moraš da napraviš neku web prezentaciju za nešto u šta se ti lično ne razumeš, ti moraš imati jako dobru komunikaciju sa klijentom, da tebi klijent objasni šta njemu zapravo treba. Znači, prvenstveno ti moraš pitati klijenta koja je njegova ciljna grupa. Znači, mašinstvo, ajde kao što si ti rekao, to je širok pojam. Znači, u mašinstvu tu može biti sve i svašta. Od avioindustrije, autoindustrije do ne znam nija čega. Znači, ti moraš prvo da njega pitaš koja je ciljna grupa. Prema ciljnoj grupi ti možeš
već da otprilike osmisliš kakav će biti website. U početku će to biti istraživanje, ili ako stvarno uđeš u neku materiju u koju se ne razumeš, ti moraš sesti i istražiti njegovu branšu i istražiti njegovu ciljnu grupu. Znači, to je već googlanje, to je već malo stvari SEO-a i marketinga i tako dalje. Jedna stvar kod programiranja, ako si ti freelancer, znači sad moram malo odvojiti programiranje od freelancinga, iako je to, kako da kažem, freelancer može biti bilo ko i može biti bilo koja materija, znači nije samo freelancing programiranje, nego je tu i sve i svašta. Ali kod freelancinga ti ako se baviš programiranjem i ako pokušavaš da ponudiš kompletnu paletu usluga od dizajniranja, kreiranja web stranica, marketinga i ono, kako da kažem, tog samog programiranja, znači da se to sve funkcioniše, ti moraš stvarno mnogo stvari da znaš. Ako si ti samo čist programer, radiš u nekoj firmi, onda ti već dobiješ ono gotovo objašnjenje, treba mi ovo, treba da izgleda onako i to je to. Znači ti tu ne razmišljaš, ali kao freelancer ili kao neko ko nudi web sajtove od nule, ti moraš biti upućen u mnogo toga i moraš mnogo vremena uložiti u istraživanje i uopšteno, znači, razumevanje određene materije za koju radiš. I tu je jako bitno imati dobru komunikaciju sa klijentom. On možda neće znati šta njemu treba, ali ćeš ti onda morati biti ta odgovorna osoba koja će mu dati ono što mu treba. Da bi ti znao šta mu treba, ti moraš znati baš taj ključ koja je njegova ciljna grupa i šta on želi sa tim web sajtom. Da li on želi da proda, da se promoviše, da li on želi da dolaze krajnji kupci ili da dolaze investitori. Ili, ne znam ni ja, šta je 4. ili 5. I onda tu moraš da balansiraš sa time i prema tome da prilagođavaš i sadržaj, i dizajn, i funkcionalnost i tako dalje. Kolika je odgovornost programera prema proizvodu, odnosno web sajtu u ovom slučaju? Dakle, vi ste napravili web sajt i da li ste vi više odgovorni za njega ili je odgovorno to treće lice kome ste, ajde kažem, prodali sajt? Da li postoji i dalje ta vaša odgovornost ili ne? Malo zavisi od ugovora, malo zavisi od dogovora. Znači, prvenstveno kada ti radiš neki projekat, posebno veliki projekat, ti moraš napraviti neki ugovor. Prvenstveno zbog sebe, onda zbog tvog klijenta. Znači, u oba slučaja to sve mora funkcionisati legalno i na neki način sigurno za obe strane. U ugovoru ti definišeš šta je ono što klijent od tebe traži, šta je ono što ćeš ti njemu isporučiti, šta je ono što naplaćuješ, šta je ono što daješ besplatno, a šta je ono što ćeš dodatno naplatiti. Tvoja odgovornost jeste, znači, da ti isporučiš kompletno ispravan projekat tvom klijentu, znači ono što je on traži, da on to dobije. I tu si ti odgovoran. Sad, ako ti upravljaš sa serverima, ako upravljaš sa hostingom i tim stvarima, onda je tvoja odgovornost apsolutna. Ako je on taj koji upravlja sa hostingom, serverima i tim stvarima, onda ti već tu nemaš neku odgovornost i ti ono što si isporučio si, to je ok, ti si tu završio posao, sve ostalo je na njemu. Znači, da li će on raditi backup, da li neće raditi backup, to se tebe posle ne tiče. Ali ako si ti odgovoran, ako si po ugovoru definisao ili čak i dogovoru, onda si ti već odgovoran za to. I onda ako si ti rekao da ćeš praviti backup svake nedelje ili svaki dan, to je do tebe. Bilo što da se desi, ti to moraš da pokriješ, znači, ili da popraviš ili tako dalje. Znači, to je stvar dogovora i ugovora. Reci nam, što se tiče hostinga, kad smo se već dotakli, da li preferiraš strane ili domaće hosting kompanije? Pa generalno, u suštini, zavisi i od cene i usluga. Znači, u suštini ja hostujem kod domaćeg provajdera, kod jednog mog prijatelja, u Drax hostingu. Znači, tu hostujem već nekih 8 godina i ja nemam nikakvih problema sa time. Znači, ima dobrih domaćih kompanija ovde u Srbiji koje su odlične, a ima i dobrih inostranih, a mogu reći da ima i inostranih giganata koji su katastrofalni. Tako da sve zavisi od toga za šta mi treba hosting. Sada, neki klijenti zahtevaju, hoće da hostuju kod određenog klijenta, ok, ja ću tamo raditi i to je to, znači, mušterij je uvijek u pravu, to se moramo toga držati, ali ako mogu da ih ubedim na neki bolji hosting, onda ćemo preći na neki bolji hosting, znači to sve
To sve zavisi, znači, od situacije do situacije. Ali generalno većina, ono što mogu reći, izvini što te prekidam, ono što mogu reći, većina hosting kompanija u Srbiji koristi inostrane servere koje zakupi i prodaje ovde po nekim cenama, koji su čak nekada i jeftinije i pristupačnije od stranaca. Ali sad to sve zavisi. A što se tiče, na primjer, radnog okruženja, šta ti preferiraš od operativnih sistema i da li si na Linuxu ili Windowsu ili... To je individualno, znači ko je na šta navikao, u suštini ja koristim Windows i Linux najviše. Linux predlažem svima da ga nauče, bar neke osnove, komandi i tako dalje, znači Linux je potreban zbog servera, 90% servera je na Linuxu bazirano, ima servera koji su bazirani na Windowsu, postoje i serveri na Macu koji su jako retki, ali 90% ćeš naletati na Linux i tu ćeš, posebno ako radiš sa virtual private serverima i tako dalje, dedicated serverima, znači tu ćeš morati sve preko command line da radiš i postavke i sve ostalo, znači Linux, LAMP i te stvari, to treba savladati. Windows ja koristim najviše iz prostog razloga što svi softveri i programi koji su mi dostupni, koje koristim, koje sam platio, su na Windowsu i onda bukvalno Windows mi je radno okruženje, a Linux mi je serversko okruženje, razni encodinzi, Composer, SAS/LS i te stvari, znači to mi sve ide preko Linuxa. Tako mi je odvojeno da imam dve mašine, jedna mi je za programiranje i kodiranje, preko FTP-a ili SSH prebacujem na Linux server i Linux server dalje obrađuje. I gomila automatizacija koje koristim sam bazirao na Linuxu, znači napisao sam neke shell skripte za automatizacije u svom poslu i bukvalno on meni sve sam odrađuje ono što bi ja možda morao ručno da odrađujem, recimo instalacija WordPressa mi je bukvalno jedna komanda, kažem mu da mi instalira, on mi kompletno instalira sve sa bazom podataka i to je to, ja ne moram da se mučim s tim da idem na WordPressov sajt, da skinem zip, da ga raspakujem, da ga prebacim negdje, da preimenujem file, ja sam ukucam komandu i to je to. Što se tiče recimo web sajtova, da li se trudiš da koristiš ono što Englezi kažu reusable kod, da ne kucaš za svaki sajt ponovo, nego da se više ide na to da se kopiraju neke sekvence sajta i da se samo edituju, ili ideš sve od nule kada radiš? Generalno koristim i jedno i drugo. Znači u suštini većinu stvari sam kodiram. Sad ako već ima neki kod koji je dostupan, ako mogu da ga uzmem, ja ga uzmem. Ili uzmem neki deo koda koji mi, ako nešto nisam razumeo pa se nešto traži na internetu, ako dan dođem do neke problematike, tražim na internetu, nađem na Stack Overflow, sad ako mi ja treba ceo kod, video sam neku korisnu funkciju unutar tog koda, uzmem i prebacim ili ispišem ponovo i to je to. Znači ne treba se plašiti koristiti reusable kod, znači kako da kažem kodove koji su već napisani, niti si ti nešto gluplji zato što, ne znam, nije uzeo si neki kod i stavio si ga kod sebe. Znači to nema nikakve veze. Znači ne treba se stiditi toga što si uzeo od nekuda kod. Ja eventualno ako neko traži da staviš u komentar da je to njegov kod, onda staviš i to je to. Ali u suštini toga se ne treba stidjeti. Ja u suštini ne znam programera koji piše sve od nule, a da nije nešto od nekoga naučio ili ukrao. Znači ceo ovaj posao se svodi na to da ti učiš iznova i iznova i verujem da i za narednih 30 godina ako doživim toliko i ako se budem još bavio programiranjem, da ću i dalje nešto novo učiti, tako da to je jedna normalna stvar. I onaj ko kaže... Community-a, jer ako zapnemo i ne nađemo rešenje ni na Stack Overflow, ni na forumima, da li je onda pomoć prijatelja pravo rešenje? Najviše. Znači to ti je prvo i osnovno. Pomoć prijatelja ti je najbitnije. Znači ti ne možeš sve znati. I onaj koji kaže da sve zna taj laže, znači to stoji, znači ne možeš ti sve znati. I ja recimo imam okruženje od bukvalno nekolicinu ljudi sa kojima komuniciram kod kako da kažem, koji su mi maksimalno poverenje i sa kojima komuniciram kod stvari gde sam stvarno žestoko zapeo i gde nešto ne razumem i onda svi zajedno dolazimo do rešenja. Ako ni ne znamo, nijedna osoba zajedničko ako ne zna, onda onako bukvalno napravimo jedan grupni chat, malo porazgovaramo,
razmislimo, pokušamo nešto i dođemo zajedno do rješenja. I onda to rješenje negde zabeležimo nama u naše neke arhive i to je to, onda nam je super. Ili čak okačimo na GitHub ili na neko drugo mesto i to je to. I onda to tamo stoji i ako nam opet zatreba ili ako nekome zatreba može da uđe. Mada ima dakle nekih stvari koje ostavimo za nas. A neki širi community što sam, eto, hvala Bogu za prethodnih, ja već ne znam koliko, 5, 6, 7 godina uspeo napraviti i preko Facebooka i preko nekih foruma i preko YouTube kanala, jeste web programiranje i konsultacije, gde bukvalno ljudi dolaze, postavljaju pitanje, dobijaju odgovore, komuniciraju, međusobno pomažu jedni drugima. Uspeo sam čak i neke koji su bili problematični da uklonim i kako da kažem, fino to funkcioniše i gde god neko negde zapne dobije neki odgovor. Jeste da se nekada ponavljaju, ja insistiram da ipak se malo pretražuju ti postovi i tako dalje, ali u suštini dobijaju se odgovori, postavljaju se pitanje i to je ono što je jako bitno i jedni drugima pomažu i često puta čujem je pomoglo mi ovo, pomoglo mi ono, meni sve drago. Tako da to je izuzetno bitna stvar. Što se tiče, na primjer, same organizacije, recimo, odnosno vremena, kako se nositi sa više projekata u isto vrijeme, kako ti uspiješ da organizuješ ako imaš recimo 3 projekta u isto vrijeme na kojima moraš da radiš? Da li to deliš u neke sekvence, kako organizuješ to? Pa, to je glavni problem, znači to stvarno čovjek mora znati da se organizuje. Znači, glavni problem kad imaš više projekata jeste i to neko vreme i hitnost. Znači, ti moraš dobro da razmisliš šta je ono što je hitno, odraditi ono najhitnije, a sve ostalo nastaviti kasnije. Znači, negde možeš bukvalno napraviti onu priču da podeliš svoj radni dan na 2-3 projekta, odnosno na 2-3 problematike, odradiš to i to je to, a što je često iscrpljujuće. A najbolje i najidealnije rješenje jeste da kažeš, ok, ja imam sad nešto da završim, moraš sačekati, kad to završim, onda prelazim na tvoje i tako dalje. Znači, bukvalno morate staviti nekada ljude na čekanje, koliko je god to moguće, jer ako se zatrpate, napravit ćete gomilu grešaka. Jer najgore je raditi na 2-3 stvari u isto vrijeme ili u istom danu, zato što jedno povlači drugo povlači treće i onda posle nećete znati u čijem ste kodu, šta ste radili i tu možete gadno da zabrljate stvari. I onda često isto problem da se setite, recimo ako je neki vaš stariji projekat, šta ste radili prethodno, znači ne može se pamtiti sve što ste radili, onda se morate vratiti, istraživati, jedno gomilu vremena izgubite samo da sebe podsjetite šta ste radili prethodno. I naravno te neke pauze između tih projekata isto moraju biti onako, kako da kažem, postavljeni, jer mora vaš da se prilagodi svakom projektu ponaosob. Da li si pristalica toga da prihvatimo neki projekat, došli smo negde, na primjer, neki deo tehnologije koji, na primjer, nam nije nešto baš dobro poznat, da li si pristalica da se taj deo projekta outsourcuje nekome koji je iskusniji ili nekako probati da prevaziđeš sam? Pa, u suštini, znači trebalo bi, ako već prihvatite neki projekat, da ga sami rešite. Znači, vi ako outsourcujete to, onda ćete već morati napraviti komunikaciju, znači vaš klijent će već morati imati komunikaciju sa tim koji radi na tom projektu. Jer igranje gluvi telefona će vas dovesti do velikih problema. Klijent vama kaže, vi prenesete vašem kolegi, taj kolega nešto odradi, vrati vama, on možda nije dobro razumeo šta ste vi rekli, vi dajete klijentu, klijent kaže to nije to što sam ja tražio. To su česte stvari koje se dešava kod outsourcinga. Znači, nekoliko puta su tako meni outsourcovali projekat i ono je bilo drži ne daj, znači, em što ja nisam dobio dobre informacije, em što ja ne bio pod pritiskom, da se rekao, daj mi da pričam sa klijentom da bih mogao već da razumem o čemu se radi, mene ne interesuje koliko ste vi, šta ste vi dogovorili se, daj već da se to završi. I tu nastaju problemi, znači tu žestoko nastaju problemi, zato što je to stvarno, ti si neko treće lice koje, moraš da se snađeš u celoj toj situaciji, a onaj koji je između najgore u suštini i prođe. Znači, već ako ste primili neki projekat, gledajte da znate da ga uradite, da ga završite. Ako već radite timski, znači ako ste vi onaj koji ste menadžeri,
dajete svom developeru, znači napravite neku komunikaciju da i developer bude uključen u tu cijelu priču i onda će biti mnogo lakše. Znači napravite taj neki team meeting, team building i na taj način će to sve zapravo 10 puta bolje da funkcioniše, kako i rade velike kompanije. A ono da ste vi kao programer koji sve završava, znači ako pravite takvu sliku o sebi, a sve vam drugi radi, to neće dugo piti vodu i to će brzo ljudi da skontaju. A takve situacije sam se nagledao mnogo puta. Apsolutno, ne znam da li smijem da pomenem, ti imaš to, ja sam posjetio tvoj Upwork koji si ostavio na svom YouTube kanalu, link. Vidio sam da imaš 100% rate success job i eto jedna pohvala. I reci nam kako si to uspio da postigneš, jer znam da je teško zbog, neko hoće i namerno da da možda negativnu ocenu ili tako. Nisam toliko blizu toj temi, pa ako možeš malo da pojasniš. Imao sam tako situacija gde su stvarno bili klijenti prilično zadrti, gde su me onako pokušavali vući za nos, ali eto, uspeo sam to nekako, pa generalno pošteni rad, znači jako je bitan taj pošteni rad i ako već konkurišete za neki projekat, znači taj projekat da završite do kraja. Čak i ako imate neki problema u tom projektu, potrudite se maksimalno da iskomunicirate sa vašim klijentom, da tražite još malo vremena da to završite i odradite, znači istražujte, cimajte, komunicirajte sa drugima, znači taj community opet bitan, da bi vi to završili onako kako treba. I bukvalno tim poštenim radom i često puta vi kao programer nekada držite život nekih ljudi u svojim rukama, što je meni rekao jedan klijent u jednom momentu kad smo radili, skoro 4 godine radimo zajedno, i on meni kaže čoveče, ja sam upravo sad shvatio da ti držiš čitav moj život u svojim rukama. Što onako, na neki način za mene bilo i zastrašujuće, a na neki način onako sam bio malo ponosan što, kako da kažem, na neki način vodim sve to, a nikad mu nisam napravio nijedan problem. I evo i danas mi komuniciramo i radimo o nekim stvarima, bez ikakvih problema. I znači to neko poverenje koje morate izgraditi kod klijenta i kako da kažem, odgovornost koju morate imati, to mora biti maksimalna. Znači vi zaista u jednom momentu možete čoveka da uništite. Jer vi držite njegove FTP, držite njegove projekte, držite sve ono čega on živi, zarađuje i tako dalje i ko zna šta još. I to, ako se izgubi to poverenje i ako ne završite projekat kako treba i ako pravite neke gomile problema, onda vam neće ni uspevati. A konkurisanje na poslove koje vi ne možete da završite ili mislite da outsourcujete, to će vam uništiti rating. Znači, radite samo ono što znate, ono što možete i samo pošteno. Znači, nemojte se igrati da radite neke mutljavine, jer prvo ćete sebe zakopati, pa onda... A kako ti se čini ovo što je sad najezd, da kažem, Indijaca, Egipćana, koji rade jako jeftino rešenja neka za 5, 6, 7 dolara, 15 dolara i tako da. Čitav sajt. To je bilo i pre 6 godina. To je bilo i pre 6 godina i pre 8 godina, znači još na Elansu dok sam bio, znači to je normalna stvar. Ljudi već znaju, znači... Većina tih koji rade za male pare, oni rade loš kvalitet. I to mnogi znaju. I retko ih angažuju. Znači, stvarno, njih će angažovati neko ko je nov u celoj materiji ili neko ko uopšteno, kako da kažem, nije mu bitan kvalitet, nego samo eto nešto da se zbrlja. Ali realno, velike kompanije ili individualci koji traže kvalitet, oni će angažovati neko ko stvarno ima iskustva i koji možda malo iskuplji i tako dalje. Znači, ja nikad nisam spuštao svoju cenu zarad Indijaca ili ne znam nija što, ja sam uvijek držao svoju cenu i na taj način sam ju uspevao. I čak je bilo da mi je klijent rekao, nećeš raditi po toj cijeni, nego ćeš raditi za višoj ceni. Ja sam šokiran. Baš ovaj klijent što sam radio 5 godina sa njim, on rekao, kaže, slušaj, dosta si radio po toj cijeni, ja tebi hoću da dam bonus i bukvalno za 5 dolara mi podigao cijenu i ostao šokiran, super. Znači, on je meni podigao satnicu. Jesi imao iskustva, mislim, ja sam nešto čast samo napravio profil da vidim kakav je Upwork, kako funkcioniše i to nisam nikada radio na njemu, niti sam pokušavao, ali vidio sam da ima nekih neverifikovanih poslova, recimo, kako sada videti da li je posao fake ili je posao realan? Pa, u suštini, prvo što si pogreši jeste što si napravio Upwork profil,
samo zato da bi video kako izgleda. Iz razlog zbog toga jeste što Upwork, ako te sad trenutno banuje, ako nemaš projekta, a budeš hteo da ga koristiš kasnije, imaćeš problema da ga aktiviraš. Znači, prvo i osnovno, da bi bili na Upworku sada, to ranije nije bio slučaj, sada da bi bili na Upworku morate biti već ozbiljniji freelancer. Znači, freelancer koji će donositi klijente, koji će raditi projekte. Znači, ne samo programiranje, nego bilo koja druga sfera freelancinga. A što se tiče tih neverifikovanih poslova, često se dešava da dolaze neki novi klijenti koji su tek prvi put se registrovali na Upwork i to ne treba nešto mnogo brinuti. Ono što treba brinuti na Upworku jeste da ako napravite ugovor, odnosno pokrenete neki projekat sa vašim klijentom, jeste da prvenstveno najbolje da radite na satnicu, to vam je najidealnije, ali ako se radi na standardni projekat, odnosno na na sam projekat, znači na jednu cifru koju ste se odlučili da je to 100, 500, $1000, znači ako ne radite na satnicu nego na sam projekat, onda je jako bitno da sve komunikacije zadržite na Upworku. Nikako Skype, nikako Viber, nikako telefon, nikako komunikacije, razgovori, sve da ide preko Upworka. Jer kasnije, on ako vas prevari, vi onda možete kontaktirati Upwork i Upwork će iz njega iznuditi pare. Na ovaj ili onaj način. Tako da Upwork brine o tome. I zato ja volim Upwork jer on vas štiti. Ako vi izađete sa Upworka i preko Upworka radite posao, komunicirate preko Skype-a ili nekog drugog alata, onda Upwork ne može ništa da vam garantuje i tu može da dođe do problema i da vi čak odradite neki projekat besplatno, predate i da ga više nikada ni ne vidite. Ja sam jedan moj prvi projekat na Elance-u dok sam radio, pošto je Elance nekada pre Upworka bio izuzetno popularan, Elance se zatvorio i otvorio se Upwork, odnosno prvo se otvorio Upwork i preuzeo Elance i tako je to nekako prešlo. Na Elance-u moj prvi projekat bio je neki logo dizajn gde sam ja odradio, ali nisam radio direktno preko Elance-a, nego ovako postao čoveku, ja mi se samo zahvalio i to je bilo sve. Tako da to mi je bilo prvo iskustvo preko toga i tu sam naučio na najteži način. Mislim, nije to bilo nešto, to je $30, ali opet, znači nije mi platio, ja sam njega kontaktirao ja i Elance, rekli su izvinite, ali vi ste kontaktirali na drugi način, niste preko naših poruka. I tako je završilo. I onda sam ja tu naučio tu lekciju. Važna lekcija. Da, to je ta važna lekcija. Vidimo da su srpske firme, recimo, većinom imaju neažurirane web sajtove i podcenjuju programiranje na jedan način da, znaš, ti samo sedneš za računar i kucaš, a mi se ubijamo od nekog posla tamo drugačije vrste. Da li misliš da to još uvek nije vrednovano kod nas na pravi način i ne shvata se značaj? Kod nas u Srbiji još neko digitalno obrazovanje je dosta slabo. I kako sam primetio, ne radi se nešto povodom tog pitanja na nekom višem administrativnom nivou. Ali, kako da kažem, i škole imaju dosta zastarele stvari vezane za digitalno obrazovanje. Mnogi ljudi ne shvataju šta zapravo znači imati web prezentaciju. Mnogi se još baziraju na ono, ja imam sajt, imaš sajt, imam na Facebooku, to nije sajt, ti imaš samo stranicu na Facebooku koja ti je to tako tamo samo za informacije. Nekima je to i dovoljno. Dok kod drugih, ono što sam primetio kod nekih velikih firmi, oni imaju potencijal preko web sajtova, bukvalno svojih web prezentacija, da prave velike biznise, a oni to ne prave, znači ne prave bukvalno ništa preko web sajta, nego imaju neki statički web sajt još 90-ih podignut i to je to. I kad odeš na razgovor sa njima, tamo su još oni ljudi što su, onako moram reći sad onako u tom nekom žargonu iz doba komunizma, gde ono još veruju u one obične papire i takve stvari, i reklame na radiju, televiziji i tako dalje, dok im website ono eto samo da bi nešto imali. Ne shvatajući koliko jedan website, posebno ako se uradi na dva jezika, srpski i engleski ili eventualno treći nemački, može doneti nove investitore, nove klijente, ko zna šta još može doneti. Recimo, Birch kompanija iz Austrije. Oni imaju nekoliko država, kako da kažem, fabrike i tako dalje, imaju, to je velika industrija, ja sam za njih radio website, intranet sisteme i tako dalje. Oni isključivo sve posluju preko websajta i oni tako dobijaju investitore, tako dobijaju i kako se zovu, nove klijente i tako dalje. Oni se bukvalno razvijaju, oni imaju na hiljade zaposlenih. Samo zahvaljujući web sajtu, znači sam taj web sajt im je
centralni sistem za informacije i mediji kad dolaze i bilo ko da dolazi, znači sve informacije dobiju sa web sajta, kontakte svih direktora, menadžera i tako dalje. I to je normalna stvar u inostranstvu. Kod nas to teško funkcioniše. Neki su to shvatili i počeli su da koriste, ali većina još zastajkuje u tom nekom delu. Sad, kako će to da ide, još ne znam. Znači, to sve zavisi sad kako budu dolazile ove nove generacije ljudi koji su malo više informisaniji. I možda će to već da se malo pokrene kod nas u Srbiji. A to nije problem samo ni u Srbiji. Još veću ekspanziju ili će se preći na neku drugačiju tehnologiju, neku veću modifikaciju ili... Misliš na internet? Da, pa mislim generalno što se tiče weba, vidimo da se sve više pojavljuju web sajtovi koji nude neke template, gde bukvalno bez nekog programiranja, kodiranja možemo da napravimo neke sajtove. Da li će to donekle smanjiti obim posla za web developera? Ne, neće. Pa vidi, znači ti imaš tu te neke varijante veštačke inteligencije, znači što se kaže, taj marketing naziv, veštačka inteligencija, koji kao rešavaju te neke probleme, pa ti automatizuju kao web sajtove i ostalo. To je sve ono što se kaže ok, znači ti to možeš koristiti, ali neće se dogoditi onaj moment da ti programeri neće trebati. Znači, ti ćeš morati to nekako da customizuješ, morat ćeš nekako da podesiš, neće svaki detalj biti onako kako si ti zamislio i na kraju to se dešava i sa Wixom i sa ovim drugim sistemima koji bukvalno ti moraš opet nešto da iskodiraš i onda na kraju se vratiš na standardni HTML, CSS i uvek će ti old school biti ono što je glavno. Tako da u suštini svi ti alati mogu da posluže za neka privremena rešenja i za neke onako obične stvari, kampanje, ne znam ja šta, ali ti već kad hoćeš nešto ozbiljno ti opet moraš imati web programera koji će ti napraviti projekat onako kako treba, web prezentaciju i tako dalje. Da li imaš iskustva u reklamiranju web sajtova? Da. I koliko je zapravo reklama značajna? Jer ja sam naišao na jednu informaciju, sad ne znam, verujem da je pouzdana, da je Google namerno smanjivao rating nekim sajtovima koji nisu plaćali reklamu zarad, čak je bio osuđen na 1,2 milijarde dolara na nekom sudu arbitražnom, koliko se sećam za to. Google radi dosta prljav posao, to sam primetio. Posebno taj Google benchmark preko čega ti testiraš web sajtove, da su brzi, nisu brzi i tako dalje. Znači on dosta radi prljav posao, znači on pokušava da natera ljude da koriste Google Ads da bi mogli da bi oni dobijali novac. Znači, da, na to, ne znam. Na Google se treba bazirati, Google zahteva gomile stvari da bih ti mogao da istakneš svoj website. I to sam često primetio u praksi da ako ti ne platiš Google Ads za određene branše i industrije, tebi će jako gurati website dole. Znači, to je dosta prljav posao, dok na Bingu, Yahoo i nekim drugim tražilicama, Yandexu, ti iskačeš na prvo mesto. Ali, ne znam, znači, ljudi su navikli na Google, a postoje čak i 10 puta bolje tražilice od Google-a u nekim slučajevima, ali sad mi na to ne biramo. Teško je izreklamirati jedan website, teško je izgurati ga na prvo mesto, mnogo stvari moraš znati iz SEO-a i moraš mnogo pravila Google-ovih da pratiš i što je najgori, Google stalno menja ta pravila i tu su ti neki problemi koji tu nastaju u ovom poslu, ali sad šta je tu je? Mi moramo tome da se prilagodimo i... Posljednje pitanje bi bilo kako rešavaš situacije ako je recimo klijentu potrebna neka animacija, a ti se recimo ne baviš animacijom, da li kupuješ, gde nalaziš zapravo te animacije? Ako je video animacija, onda se dogovoriš s klijentom pa angažuješ neko da ti napravi tu video animaciju. Znači to je onaj deo koji već nije tvoj. Sad ako ti radiš lupam animacije preko JavaScripta i ostalo, ako nije tvoj deo, sad ili iskopaš od nekuda te neke animacije ili zamoliš opet nego da ti napravi ili naučiš da napraviš tu animaciju sad.
Znaš, tako da u suštini oni koji se bave već kodingom u frontendu, oni već većinom znaju gomile tih nekih animacija. U početku ćeš učiti, a kasnije ćeš ono već naučiti da animiraš. A što se tiče video animacija, to već angažuješ nekog ko se bavi video projektima. I evo, Stefane, posljednje pitanje bi bilo kako ti vidiš Srbiju u zapravo programiranju, u programarskom svetu za 15 godina, na primjer? Da li ćemo ići, Srbija beleži neki kao rast, ali kako ti to vidiš, u kom pravcu će ići? Ako bude išlo ovim putem kako sada ide, ne mogu da kažem da će nešto biti neki veliki napredak. Ajde, priča se tu sve i svašta se tu nešto nudi. Srbiju sad pokušavaju, ono kako da kažem, neke malo veće kompanije da zatvore i da naprave neki centralizovan sistem, a da im to neće uspeti. Biće napretka. Što se tiče programiranja u Srbiji, ljudi će se i dalje razvijati i Srbija će proizvesti gomile izuzetno kvalitetnih programera. Ja u to verujem, to je 100%, koji će raditi ili u Srbiji ili će izaći napolje. Ja ipak predlažem da se ostane ovde pa da se radi za napolje, kako sam ja uradio, ali u suštini ja vidim da ovaj napredak uz ljude koji sada dolaze, znači ovi mladi koji hoće da uče programiranje i sve, da će zaista napraviti jednu malu revoluciju kod nas i da će stvoriti jedno dobro društvo, znači koje će umeti da kontroliše i tehnologiju, ali će ostati ono, kako da kažem, znači bit će onako jedan dobar balans i ne verujem da ćemo mi kaskati za nekim drugim zemljama iz prostog razloga što već razvijamo gomila različitih sistema koji su veoma slični u kvalitetu inostranih sistema i tako dalje, tako da verujem da će Srbija imati jedan dobar napredak. Da li misliš da sada kaskamo ukratko za SAD-om, na primjer, ili za nekim zemljama? Mi najviše kaskamo sa pravne strane. Znači, naši sistemi su dosta zastareli, posebno ti neki stari državni sistemi su dosta, kako da kažem, zastareli i uopšteno i zakonski i pravno ne pratimo zakone baš toliko nekada Evropske unije i ostalih zemalja, znači posebno što se tiče tog digitalnog sveta. Kod nas još, ja mislim da je Srbija još jedina koja se nešto tu buni i neće da priznaje na pravnom nivou GDPR, a GDPR se prilično krši u Srbiji, iako i Srbija potpada pod GDPR i Srbija mora da poštuje GDPR, ali kada se to izbalansira, onda će sve već drugačije biti, jer GDPR će povući i updateovanje sistema i tako dalje, i onda će svi biti prinuđeni na tako nešto. Tako da, najviše kaskamo sa te pravne strane, što se tiče interneta i te neke internet zaštite. A i sa tehnike. Da li imaš neki savjet za kraj, neki savjet za naše mlade programere koji tek kreću? Pa, moj glavni savjet jeste da, ako žele da se bavi ovim poslom, da ulažu svoje vreme zaista kvalitetno u programiranje. Znači, da se fokusiraju na bitne stvari, znači da uče, kako da kažem, postepeno, da se ne trude da nauče sve odjednom, nego da idu tehnologiju po tehnologiju i da, znači, bukvalno budu spremni da se prilagode učenju i samoučenju, jer ovaj posao jeste stalno učenje i iziskuje mnogo vremena. Ne predlažem da rade preko 8 sati, znači tu maksimalno do 6 sati, da se posvete samo učenju i programiranju i daljem razvoju, kvalitetno imaće veći uspeh nego da sebe forsiraju preko 8 sati onog konstantnog rada i svega, i znači da sebi mogu da napravi jedan odmor, jer čovjek drži tu koncentraciju maksimalno do 6 sati i bukvalno sa tim kvalitetnim radom mogu mnogo toga da postignu. I da se fokusiraju na ozbiljne projekte, redovne projekte i da rade pošteno svoj posao i maksimalno koliko mogu. I da se nikada ne prihvataju ono što ne mogu da ispune. Eto, to je ono najbitnije što bi trebalo da bude. Tako, Stefane, slažem se sa tobom. Hvala ti što si bio gost u ovom intervjuu i nadam se da ćemo gledati još korisnih videa. Dragi gledalci, to bi bilo to za ovaj intervju.